Prvo ćemo otići na kontrolnu tablu. To ćemo raditi tako što kliknemo na moja kontrolna tabla. Sledeće što ćemo uraditi, nas interesuje ovaj ovde jezičak koji se zove veze. Znači, kliknut ćemo na ovu strelicu koja se nalazi pored njega, zato što kada se klikne na bilo koju od ovih strelica, otvore nam se opcije, a ukoliko kliknemo na sam naslov jezička, onda će se učitati cela stranica da bismo videli opcije. Tako da je mnogo jednostavnije kliknuti na ovu strelicu. Sada ćemo prvo dodati novu vezu. Ovo polje ovde predstavlja ime veze koje će biti vidljivo posetiocima vašeg bloga. Web adresa je adresa web sajta na koju će vaši posetioci otići kada kliknu na ime veze. Polje opis je opis, znači veze koji će se pojaviti kada neko pređe pokazivačem preko veze ili može čak taj opis da stoji ispod veze, to zavisi kako je određeno u temi koju koristi vaš blog. Ovde možemo odrediti u koju kategoriju pripada ova veza koju smo dodali. Sada ću staviti u ovu kategoriju koja već postoji, pošto ću vam posle pokazati kako da upravite kategorijama. Znači, kliknut ćemo na ovo dodaj vezu. Ovde dobijamo vizualnu potvrdu da je veza dodata. Sada ćemo pogledati blog. Da bismo videli kako se ta veza pojavila. Znači, ono što sam rekao, kada upišete opis veze, on se pojavi kada se mišem stavi na vezu. U ovoj temi. U nekoj drugoj temi možda bi bilo ovde ispod veze, bi pisao taj opis. Sada ću se vratiti na uređivanje veza i konkretno ću vam govoriti o kategorijama. Znači, ovde imamo kategorije veza. Pošto na većini blogova vidim da stoji jedna jedina kategorija koja se zove blog role i to je u suštini default kategorija, znači kategorija koja već postoji kada se otvori blog. Znači, ovu kategoriju možemo preimenovati. Kliknut ćemo na uredi i naziv kategorije veze ćemo da promenimo u moje veze. Opis možemo staviti, ali uglavnom teme ne prikazuju taj opis, tako da to sada neću stavljati. I kliknemo na ovo dugme ažuriraj kategoriju. Opet ćemo dobiti vizualnu potvrdu da je kategorija ažurirana. Otićemo na blog da imamo sada kako to izgleda. Znači, sada smo ovo blog role koje stoji na većini sajtova promenili u moje veze. Sada ću vam pokazati još neke stvari. Znači, takođe u kategorije veze imamo mogućnost da dodamo novu kategoriju veza. Ja ću sada dodati kategoriju koju ću nazvati moji sajtovi. Opis opet opcionalno možemo staviti, ali on se uglavnom ne prikazuje, tako da ću to opet preskočiti. Kliknite na dodaj novu kategoriju.
i kategorija se ovde pojavi, znači moji sajtovi. Sad, kada dodajemo novu vezu, kliknut ćemo ovde u vezu na dodaj novu vezu. Ime, dodat ću vezu za moj Facebook račun, znači moj Facebook, web adresa, tu ćemo uneti web adresu na koju će posetioci otići kada kliknu na našu vezu. Opis moj Facebook račun. To ću sada dodati u kategoriju moji sajtovi i kliknut ću na dodaj vezu. Znači opet dobijamo vizualnu potvrdu da je veza dodata. Otićemo na website da vidimo kako to sad izgleda. Znači sada imamo više kategorija veza. Imamo novu kategoriju moji sajtovi i u njoj se nalazi moj Facebook račun. Sada ću se vratiti opet da dodam novu vezu. Znači idemo na dodaj novu vezu. Dodat ću vezu za moj YouTube. Opis moji videi na YouTube. To ću dodati u kategoriju moji sajtovi. Kliknut ću na dodaj vezu. Opet dobijamo vizualnu potvrdu da je veza dodata. Otićemo da pogledamo kako to sada izgleda na sajtu. Znači opet u kategoriji moji sajtovi pojavio se novi link, to jest nova veza za moj YouTube račun. Dalje, pokazat ću vam sada kako iz ovog interfejsa ovde možete, iz interfejsa za dodavanje nove veze, možete dodati novu kategoriju. Sada ću staviti veze na sajtove od mojih omiljenih blogera na WordPressu. Ime, lekcin blog, web adresa, opis, jedan od mojih blogova. Sada, pošto to ne spada ni u moje sajte ni u moje veze, želim da dodam novu kategoriju. Znači naziv nove kategorije će biti moji omiljeni blogovi. Dodaj. Znači ovdje imamo dodatu novu kategoriju i automatski je čekirana, znači u njoj će se pojaviti ova veza. Kliknut ćemo na dodaj vezu. Znači time dodajemo ovu vezu koju sam ovdje popunio. Opet dobijemo vizualnu potvrdu da je veza dodata i sada ćemo ovdje da osvežimo stranicu, da vidimo kako to sada izgleda. Sada imam 3 kategorije veza.